700 godina neprekinute molitve. Evo 700 godina ovo parče zemlje nosi trag jednog naroda, trag njegove vere, trag njegove tvrdoglave upornosti da opstane uprkos većim, moćnijim i jačim. 7 vekova Srbi tada i sada razapeti između dve velike zemaljske istine. Između pravde koja je na njihovoj strani i između sile koja nikada nije na njihovoj strani. Razapeti u ovih 7 vekova dokazali smo da možemo da opstanemo, da postojimo i da se ne zastidimo svog postojanja. 7 vekova je prošlo, a evo mi smo ponovo ovde, u izmenjenim i neizmenjenim istorijskim uslovima, nekada jači, nekada slabiji, ali uvek dostojni onih koji su koračali pre nas. Srbi. Uvek Srbi. Bilo je težih vremena, ali je bilo i većih ljudi. Nisu ovo najteža vremena, samo možda mi nismo najveći ljudi. Samo možda mi nekada nismo dostojni sećanja onih pre nas i bojim se da ne budemo nedostojni uspomene onih koji će tek koračati. Postoji i zemaljska i nebeska Srbija, jedna u drugoj se ogledaju, jedna u drugoj traže oslonac, jedna u drugoj traže opravdanje svog postojanja i kako radi jedna, tako i druga. Ne postoji samo jedna Srbija, postoji i zemaljska i nebeska Srbija, samo nekada mi nismo dostojni ni nebeske ni zemaljske. A na nama je da svojim životom pokušamo da budemo dostojni i zemaljske i nebeske Srbije. Jedinstvo. Jedinstvo nam je potrebno da koračamo jedni uz druge, da razumemo da i kad ne mislimo isto, da volimo isto. Da Srbiju i u njoj Kosovo i Metohiju volimo isto i kad ne mislimo isto. Da razumemo da smo uvek na istoj strani i da Kosovo i Metohija nikada neće biti bez svoje Srbije, kao što Srbija ne može biti bez Kosova i Metohije. Oni koji su se rodili i koji traju i koji će trajati na prostoru Kosova i Metohije, hoću da znaju da nikada neće koračati sami. Da nikada neće stojati sami, jer tu je njihova Srbija. Nisu ovo najteža vremena, samo možda mi nismo najveći ljudi. Zato da budemo bolji, da budemo veći, da budemo jedno.